Tamam, keyifli muhabbetin nasıl diyeyim onda forex'lere gidelim. Sen jasno mi je sve, brat. Sve mi jasno. Jel to je isto što sam ja hteo prvi put i... Ne znam šta se desilo. Ono što sam rekao, ne sme da se desi, brate, desilo se, jebem u mamu. Vidi, s obzirom da čekam da se moj završi, pa bit će gotovo, već jeste, samo treba se prebaci skripte. I sad mi se ti javljaš s ovim, moram nekako sad da smislim da se uklopim, da igram, ili da sačekam sa mojim, prvo da reklamiram tvoj, razumeš? Pa onda posle, tamo kasnije, zajedno možda, nemam pojma. Jel vidi, sad kad bi ja počeo da igram kod tebe, brate, ako budeš shvatio ovo, razumet ćeš. Ako budem krenuo da igram kod tebe, neću ja sad samo da dođem i da odigram mojih, nemam pojma, brate, nedelju dana, duzem pare, uradio sam to i da se pozdravim, brate, vidi. Kad bi radio to, radio bi na takav način da privučem ljude, da ne uradim samo... To što treba, ono fazon igre, igre, ja da igram i to da bude to, nego potrudio bi se da uživam, da imam priču na tom serveru, da igram, da privučem ljude, da ne samo da uđem i uradim ono da bi uzao, pa ili me kontaš, brate, nego bi automatski uživao, brate, u samom to, ja neću, brate, ja nešto da radim i da se smaram, brate, već kad igram, htio bi da igram normalno, samim time, neki od mojih najbližnjih, koji također čekaju na server, bi također igrali. I svaki jedan od njih ima prijatelje koji također igraju. Da kada budu igrali sa mnom, i njihovi prijatelji će znati da igraju na tvom serveru, ali šta će se posle desiti? Ja kad budem otvorio svoj server, neki od tih ljudi, znači najbliže meni, da kažemo njih petoro, šestoro, možda desetoro, će doći na moj server da igra. Ali... Ostali koji možda ne budu dobili mafiju na ovom serveru, a mnogo traži tako dalje, jer će biti samo da se kupi. Će ostati kod tebe na serveru jer su već stvorili nešto, a možda dođu i kod mene, razumeš? Tako da će neki otići, neki će doći, ali će ostati ime servera iza da znaju da mogu uvek doći, naprimjer kod tebe igrati, ako u slučaju vama dobiju ban ili šta ti ja znam, nebitno. Ja ti samo pričam kako će to otprilike izgledati da imaš sliku, brate, šta ja mogu da uradim. Pa dobra, koliko bi ti tražio para za to? Pa vidi, ja još nisam tražio pare, brate. Pa dobro, opet moram ja da znam, znaš, što mi bi desno, šta sam, jer mi odgovara, ne odgovara. Pa znam, ali vidi, ti mi nisi rekao šta želiš još, ti si mi rekao samo da želiš da tvoj server bude dobar, da puca, ne želiš probleme, želiš da radi. Isto kao i ja za svoj, da funkcioniše, da privuče ljudi i ostalo, ali tako? To si mi ti rekao. Ali mi reci šta ti hoćeš od mene, da li hoćeš da uđem na server i prodajem jaja, ili hoćeš da uđem u server i da namestim reklamu da puca. Brate. Druže, hoću da roleplayer, hoću da napravi sujednu reklamu, hoću da se dešava neki tvoj roleplayer. Ne znam da li hoćeš da ti izbacim jedan video i kažem, evo ovdje ovaj server imate, igrajte. Ili da uđem i da igram, brate, da dovedem ljude koji igraju, su igrali na serverima, brate, godinama i znaju pravila hard roleplayer, skroz, znaju šta rade. Možemo da dođemo da namislimo strašnu priču. Potrebno mi je to da znam šta ti želiš, da li želiš da dođem ja da uživam u igri i da stvarno pohvalim server, zato što osjećam da se treba pohvaliti server, da stvorim neki osjećaj prema serveru, prema ljudima. Znači skripte same na serveru, ja garantujem da je naša skripta s obzirom koliko ljudi radilo i ko je radio. Dobro. Oben je radio, znači, kompletnu konstrukciju, a dečko je komplet programer, znači, server nema jedan bug. Znači, ja garantujem da je u top 3 buraz na Balkanu, znači, potpisujem. Kako ime servera? Ime servera, se možda ne svijete, ali vidim da se ušao u raspravu sa mojim prijateljem. Sad to, da li je to između vas, neću da ulazim u to i to, da zbrinu. Ne znam kojim, kako... A? Krvavi Balkan. Brate, a čekaj što, šta sam ja s kim? Pa ne znam šta si ti, jesi ti imao nas nekim se posvađao sa mojima, tipa neka ekipa.
Tvoj ima. nešto, nešto sam bio načuo, ne interesuje me to, brate, Dobro, između nas, okej, dobro između nas, ali ko šta, da se reci mi pa da... ne znam, ime, nešto sam bio čuo, Burez, ko je šta bio pričao po Discordu, kažete, meni te stvari ne zanimaju, Burez, ko meni neće da naudi, neće ni ja njemu ko će Ah, da naudi. brate, mani me toga, razumem ja to sve, te znam ja sve to, nego reci mi koji u pitanju da znam šta, brate, ne, ni meni ne zanima sad, brate, nego čisto me zanima šta, brate. Pa, kako si znao da mi je server bio pod DDoS-om? Šta bre? Kako si znao da mi je server pod DDoS-om? Ja? Pa jesi ti pričao sa Levakom? U čemu pričaš, brate, ti, bre čoveče? Onda se to možda pomešao, brate. Izvini. Ne, brate, meni su svi streameri isti, brate. Buraz, kakav levak sad, brate, kakav dos, brate, o čemu pričaš, čoveče? Snimam ovaj razgovor, Buraz, sad stani malo, stani, stani, vidi, gledaj, gledaj screen share, ti je nešto ja objasnim, vidi. Brate, naučio sam da, brate, radim i da, vidi, snimam ovaj razgovor i ceo razgovor se snimi, ti mi dođeš i skažeš mi nešto, čuo sam nešto, načuo sam, kako ja znam da sam, da ja znam neki za DDoS, da je nešto tamo, brate. Ne znam o čemu pričaš kao prvo, slušaj, brate, nema ništa od našeg dogovora, nema ništa od našeg dogovora, brate, nađi nekog drugog, brate, ti radi reklamu jer ja neću. Znaš zašto? Zato što, vidi, da si rekao nešto što Buraz, znam, brate, evo te led, ono, pričaš me o nečemu, ne znam ni ko si, Da ti brate, to ni sa možda kojeg pomešao. servera, brate, ne znam ni ko je, brate, ne možeš da pomešaš dolar gospodu sa nekim drugim, to ti bude jasno. Okej, brate, izvini, nemoj da se ljutiš na mene, brate, ali neću ti radim reklamu, a ća. Ti ćeš mene da zajebaš. Lik došao, brate, gledajte ga lika. Znači, slušajte šta vam priča.